Naši gosti ovoga jutra su studiju gospoda Saša Milovanović, Dušan Stojaković i Nebojša Krstić. Dobro jutro, dobro nam došli. Kažu da me naši gledalci možda ne čuju nešto najbolje. Evo gasim. Aj možda i bolje da te ne čuju. Dovoljno da vas vide, šta sad? Ne, Bor, ti si da se vide. Ali ti pričaš i sljučit ćemo ton. Dobro, najavite vi našu dragu Oliveru Ikodinović, dopisnicu Sputnika iz Moskve. Imamo je na vezi. Olivera, dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro. Kakva je atmosfera? Ovog jutra nisam u Moskvi, nalazim se u Rostovu na Donu. Dakle, to je Rostovska oblast koja se graniči sa Donbasom. Ja sam ovdje stigla odmah nakon što je objavljena evakuacija. Bila sam na granici, bila sam u tom privremenom smeštaju izbjeglica, sastala sam se sa kozacima, pričala sam sa Rusima koji ovdje žive. Situacija, evo od jutros je posljednja informacija da su aerodromi zatvoreni do drugog, znači obustavljeni su svi letovi do 2. marta. Inače, po dolasku ovde, kao što sam rekla, bila sam na granici. Dnevno granicu prođe negde u proseku oko 20.000 ljudi. Dakle, do sada je došlo negde oko 100.000 izbeglica. Granica prema Donbasu je zatvorena, ruska, a može se samo ući, to jest izaći iz Donbasa. Oni govore da brzo prolaze granicu, da je napravljen, kako oni to kažu, zeleni koridor kroz koji prolaze. Ljudi su zaista poneli samo najneophodnije stvari. Na granici su postavljeni šatori koji se greju, gde imaju kreveti, ljudi po prelasku granice se tu smeštaju, a onda odatle ih upućuju, raspoređuju u različite gradove. U početku je to bila isključivo Rostovska oblast, sada su se pridružili i drugi regioni. Mnogi dolaze organizovano autobusima, mnogi dolaze svojim automobilima, većina njih ovde ima u Rusiji svoje rođake, pa sam organizuje to putovanje i odlazi u razne regione, a ovi ostali koji nemaju, oni bivaju smešteni u izbegličke kampove ili te prihvatne privremene centre, to su uglavnom studentski internati, to su škole, to su hoteli, sanatorijumi. Uglavnom, negde ja... Olja, da li nas čuješ jedan... Prekid. Do Putina. Evo, ali Olja, najavljivalo se da će rat Ukrajini početi Olujom, da će ukrajinske trupe isterati prorusko stanovništvo iz Donbaska i Luganska, i zapravo i počeo je sa rekama izbjeglica. Vidjeli smo te potresne scene sa koferima, zavežljajima, ulaze autobuse, ulaze u kamione, u traktore. Slična atmosfera bila i u vreme Oluje u Krajini. Zašto oni beže? Oni se boje da će padati rakete, da će biti masovne grobnice. Čega se oni boje? Praktično sad je ruska vojska ušla u Donbas i Lugansk. Zašto oni beže uopšte? Oni se ne boje da će padati, jer bombe, to jest granate, non stop padaju svih ovih 8 godina, i ti ljudi govore o tome da su umorni od rata, da žive neprestano u strahu, da će, ljudi govore kako bukvalno se njihove kuće tresu. Naravno, situacija nije ista u ovim gradovima bliže zapadnom delu Ukrajine i bliže Rusiji. Ovi koji su bliže granici Rusije, tu je nešto mirnije. Dakle, trenutno se ne evakuišu samo oni koji, to jeste, nisu se evakuisali muškarci, naravno, koji su ostali da brane svoja ognjišta, i ne evakuišu se ljudi koji tamo imaju nekog člana porodice koji je, recimo, invalid ili stare roditelje koje ne mogu da ostave, ili ima i onih koji ne žele da ostave svoja domaćinstva, stoku i tako dalje. Ali Olja, mi ne znamo ko je koga napao. Da li Ukrajina, Donbas i Lugansk, ili je Rusija prešla granicu i zagospodarila teritorijom proruskom Donbasa i Luganska?
Rusija ne gospodari. Rusija samo želi da zaštiti svoje stanovništvo, a tamo živi, podsjetit ću, 800.000 Rusa i mnogi od njih i dalje dobijaju ruske pasoše. Kao što sam rekla, svi oni su, ja sam malo pre sam počela da pričam pa se veza na trenutak prekinula, svi oni dele, ja bih podelila ovaj period mog boravka ovde na dva dela, do i posle. Do Putinovog obraćanja u ponedeljak uveče i posle toga. Dakle, ja sam razgovarala sa izbjeglicama i pre toga. Svi oni su bili u strahu, u očaju. Na njihovim licima se videla ta neizvesnost od budućnosti, šta dalje. Mnogo je tu visilo u vazduhu pitanja. A posle toga, posle Putinovog obraćanja, to je već radost, to je nada. To je nada i oni svi govore jedno te isto, a to je da imaju samo dve želje. Jedna želja je da zavlada mir, a druga želja je da se vrate svojim kućama. Iako su oni jako zadovoljni ovde smeštajem, ja sam evo već rekla da sam ulazila u te njihove smeštaje i jako su zadovoljni gostoprimstvom, o njima brinu lekari. Svaki taj smeštaj obezbeđuje policija, tu radi Ministarstvo za vanredne situacije, tu su volonteri, svi oni imaju lekarsku negu. Dobili su SIM kartice sa kreditom da mogu da se čuju sa svojim bližnjima koji su ostali tamo ili eventualno da kontaktiraju rođake koje imaju ovde. Takođe dobili su po 10.000 rubalja od jednokratne pomoći, svima su dakle po dolasku otvoreni računi u bankama za one koji nisu imali i taj novac im je isplaćen ili se još isplaćuje. Olja, hvala ti najlepše i na vremenu i mi ćemo pokušati da budemo nekako i u kontaktu sa tobom kao i uvek. Mnogo je drugačije kada čujemo i šta se zapravo dešava u Rusiji i šta ruski mediji pišu, jer smo shvatili da ono što zapadni mediji pišu možda nije baš slika prava koju mi stičemo, iako se non stop potencira kako je svet na ivici rata, mi vidimo šta se dešava i onda nam nije baš najjasnije. Tako da ćemo biti na vezi i zahvaljujem se još jedan put. Hvala. Evo, čujemo sa lica mesta. Nebojša, s jedne strane novine i naše i strane prepune su velikih reči, rekao Putin, rekao Trump, pohvalio Putina, rekao Biden. A ovo je život, to je rat. Rat je najveća nesreća, tragedija jednog naroda. Tu nema ništa veličanstva. Vidimo kako ljudi beže, boje se rata. Bilo ko se... Upravo si ja... Ovo je prva realna slika šta se zapravo dešava. Pa dobro, sad, koleginica vaša iz Putnika, nisam siguran da ona baš daje 100%. Pa dobro, ona je tu. Ne, ona je u Rostov, ona vidi taj narod, vidi to. Ako zanemarimo to, da li je ko je koga tu napao, o tome možemo da... Čekaj, mi još ne znamo ko je na koga napao. Da, u svakom slučaju neki će ljudi da stradaju, tu nema eksplozije, pucnjeva, neko će da strada. I strada. Ostaće bez kuće, bez sredstava za život. Ja sad, sinoć sam zaspao u jednoj realnosti. Jutros sam se probudio između, na primjer, 1 i 5. Se desile dramatično drugačije okolnosti. Dakle, došlo je do novih sukoba u Kijevu, eksplozije i tako dalje. Evo, strah u Ukrajini da će Rusi danas da se iskrcaju u Odesu. Vest, dakle, je prva šta je rekao Putin jutros, da je to specijalna akcija kojom se štiti stanovništvo, šta je rekao Biden, a treća vest je da se svi boje poskupljenja nafte. Dakle, nije treća vest koliko će ljudi da strada, humanitarna kriza, zaustavite pogibiju, nego su svi brave, dakle, u svetskim medijima se bave cenom nafte. A Trump kaže Putin je genij. I to je, dakle, to je problem u svakom ovakvom ratu, a pogotovo u ovom koji je krajnje čudan, u kome je Nemačka kaznila ovu agresiju, kako je oni zovu, agresiju na suverenu i nezavisnu Ukrajinu, tako što je sebi zavrnula gas. To deluje van pameti. Potpuno je... Da ono, da i... Zamrzavaju rad banaka. Pazite,
Srbi krenu u agresiju na, ili u oslobađanje krajine srpske. Nije čovjek, izvinite, zamislite tu situaciju. Nije čovjek siguran da su uveli sankcije Rusima ili sebi. Tako, oni nas kazne tako što zabrane rad Vojvođanske banke. Da li dakle, sebi uvode sankcije? I sad, pošto je tu krajnje tako nekako, ne mogu kažem bizarna, ali neobična situacija, dakle, šta se tu dešava ispod žita, ko se s kim šta dogovorio, ko šta koristi u ovom ima kijametu? Od juče priča da je ovo dogovorni rat Bajdena i Putina, čak da će Putin žrtvovati Srbiju, Republiku Srpsku, a za bilo kakvu koncesiju Ukrajini, više ne znam u šta da verujem. Pa da, to je sad jedno zamešateljstvo da će vaše kolege, svi novinari, bolje znati, ali ja kao građanin, dakle, sam krajnje zbunjen svim ovim događajima i sve vreme, u stvari, čitajući razne reakcije i razne saopštenja i izjave jedne i druge strane, ova dva narativa koji se formiraju o agresiji i ovaj o odbrani stanovništva u Lugansku i Donjecku. Dakle, ja razmišljam sve vreme kako Srbija treba tu da se i kao bivši, postavi i razmišljam kao bivši savjetnik predsjednika šta sad Vučić kad je kaže, juče rekao Rusije, za 48 sati ćemo bolni izaći. Nego pritici Zapada. Šta da će hitno Srbija biti primljena u Evropsku uniju da se odvoji od Rusa. To bi bilo odlično da nas prime odmah i da se ne brinemo. Ali, nažalost, to se neće desiti. Predsjednik će morati da zvanični stav. On je za sad rekao da će Srbija za podržava. Dakle, isto ono što Ukrajina podržava, to je teritorijalni integritet Srbije. Ona je na toj liniji. Ukrajina je na toj liniji, kao i Rusija na kraju krajeva. I jedni i drugi su slovenski narodi, i jedni i drugi su pravoslavni. Nama je zaista ovdje problematično. I Srbija se ne opredelju. Tako je. Ali će morati pod ogromnim pritiskom nešto da reaguje. Ja o tome razmišljam. Prvi put opozicija nešto kaže, dva dana nisu ništa komentarisali. Kaže, Vučić upao u sopstvenu zamku, sede na dve stolice. Kriza Ukrajine ogolila sve mane spoljne politike. Pa to su gluposti, to što oni govore. Dakle, može Srbija sedi na dve, jedno ili 12 stolica. Ovo je problem, dakle, Sloveni na jednoj, Sloveni na drugoj, pravoslavci na jednoj, pravoslavci. I jedni i drugi principijelno nas podržavaju naš integritet. I sad mi treba da im kažemo hvala tako što ćemo sad da osudimo jednu stranu, a ne drugu. Iako druga formira taj front, NATO front prema Rusiji, na koji ona ima legitimno pravo da se brani, a opet i pitanje da li ima do te mere to pravo da može da svojim trupama uđe na, i tako dalje, da ne komplikujem. Ali Srbija, dakle, nije bitno na koliko stolica sedi, nama je zaista organski teško trudeći se da poštujemo neke norme koje smo sami zacrtali, neke principe u odbrani Kosova. Dakle, mi sad, postoje obrnuti princip. Mi smo branili Kosovo, tako je, principijelno tako što tvrdimo da je koncept integriteta i suvereniteta svetinja koja ne sme da se krši. Ovdje imamo taj koncept prekršen sa ruske strane, a opet postoje argumenti u korist onoga i što Rusi govore o zaštiti svog interesa, svog dvorišta i svog stanovništva. I sad je tu i krajnje komplikovana stvar, bez obzira na broj stolica na kojoj se... Koja je ova inicijativa? Ko stoji iza ovoga? Hitno primite Srbiju. I ovaj višegradske grupe, imaš i Mariću i ovaj ministar spoljnih poslova Slovenije koji je već tražio da se prijema Ukrajina, koja nije ni... Nije počela pregovore, nije nikakav proces uradila, već se traži da se primi Ukrajina, tako da u toj, pa se pravi argumentacija Rumunije i Bugarske koja je tako zbrda zdola isto primljena. Čekaj, ali Evropska unija i Amerika od Srbije očekujemo da se priključi merama protiv Moskve. Pa ne, naravno, ali sad ovo što reče Krle, pa samo da se nadovežem na to, princip toga ili pravo da Rusi ovo urade im je dao Zapad, tako što je to isto uradio ili gore stvari uradio na Kosovu. Znači, ako ste vi to uradili na Kosovu, onda vi njima... I u Srbiji, ne samo na Kosovu. Onda ste vi taj princip narušavanja suvereniteta jedne zemlje koja je priznata... Ako za nas nije važilo, ne važi uopšte. To je to. Znači, oni su prvo to uradili. Drugo, kad počeli smo u medijima, gledam taj narativ sa Zapada i Istoka, taj narativ jedne i druge strane mi ovdje možemo da vidimo. Ovi na Zapadu, zapadni... Svet to i ne vidi što Rusi kažu, ili jako malo vidi preko mreža, ali ne vidi na tradicionalnim medijima. Vidi se uglavnom ova njihova propaganda gdje se oni brinu za Ukrajinu, gdje se brinu za egzodu, stanovništvo i tako dalje.
sa mojim ovde verovatno odgovara čije stanovništvo se pomera, pa ne mogu da i to, mada su sposobni to da izmanipulišu. Hoću da kažem, ovde je jedna ta retorika kad vidite ove svetske zvaničnike koji su zabrinuti za ljudska prava, za sve ona, sva ona matrica koju smo mi već vidjeli. Mi koji smo se opekli na sve to, mi vidimo kao građani Srbije šta se dešava, drugi ljudi širom sveta to ne znaju. Hvala Bogu za njih, nisu ni osjetili to što smo mi osjetili i preživeli. No, suština je u tome zato da... Zato mi razumemo i Ukrajinu, i Rusiju, kada si ti rekao sad ovi mediji, nisu ovi tajkunski mediji, nisu ništa, pišu svaki dan, kako nisu, pisali su svaki dan. I ja kad čitam te naslove, ja gledam, to me stvarno užasava, to likovanje, kao evo sad će Srbiju ovi da udare zbog toga. Pa onda kaže, evo sad će Srbiju Putin da udari, što će biti prinuđena da mora da uvede neke sankcije. Evo sad će Amerikanci da razvale Srbiju. I onda vidite to neku nadu kod njih u tim tekstovima. Da im pomogne protiv Vučića. Ne, da im pomogne protiv svoje zemlje. Da im pomogne protiv svoje zemlje, da se raduju ono što rade sve vreme, da se raduju nečemu što je loše za celo stanovništvo ove zemlje. Gde ti je predsjednik države i tvoja država suočena u ozbiljnom pritisku velikih sila, da mora da neki potez povuče, da je jako teško povući, da si na ivici žileta i onda imaš te tajkunske medije koji su kao srećni što će se nešto reći Rusi ili su presrećni što će Amerika da nam uradi nešto. E, to ne mogu da razumem. To nikad neću razumeti. A je sad, šta je ekonomska pozicija ovih događaja? Nema rata ako nije neki interes. Je ovo borba za gas, jer... Vrlo verovatno da je borba za gas, verovatno je, mislim, generalno gledano zašto uvijek postoji pritisak na Rusiju sa zapada, jeste upravo ta superiornost u energetskom sistemu. Tamo su skršili Rusiju na ideološkom planu, ali gaz, nafta, energetska kriza vratila je Rusiju u orbitu. Mi imamo jedan paradoks da u vreme Pustinjske oluje, kad je izgledalo da je pobedila Hajdučija, da su Amerikanci u borbi za naftu skršili Sadama, tad se javlja nova Rusija i ona koristi tu situaciju posle Pustinjske oluje i postaje velika sila. Tako je. Tako, ali i bez Pustinjske oluje ova Rusija bi bila velika energetska pomogljiva sila. Nije, prije toga je ona na kolenima. Ona bila, dobro, sistem jeste doživeo kolaps, ali došlo je do nekih postavljanja nekih drugačijih temelja i Rusija je, moramo da znamo da je Rusija već 10 godina pod sankcijama raznim, ali da je nastavila da se razvija, da je recimo neke privredne grane... Ima i pozitivne efekte sankcije u nekim. Neke privredne grane koje nije imala, ona je uspjela da razvije. To je pre svega mislim na poljoprivredu. Kraj krajeva oni su bili u dobroj meri naslonjeni na Ukrajinu, pošto je, kao što je Vojvodina bila žitnica Evrope, Ukrajina je bila žitnica Sovjetskog saveza. Tako da su oni uspeli da uspostave jedan sistem. Ali bez obzira na svu tu energetsku stvar, ono što bih hteo da se uključim jeste da odluka Srbije da bude neutralna zemlja dalo je minimalan manevarski prostor da upravo i predsjednik Vučić može 48 sati da razmisli kako će da se odredi prema ovoj krizi, za razliku od zemalja koje su izabrale stranu i čiji lideri brzo pokušavaju da se svrstaju na bilo koju stranu. I ono što jeste veliki problem... Uglavnom na jednu stranu. Upravo tako. Na jednu stranu. Imamo jednu situaciju da negde može da se upotrebi zaista ta simetrija sa raspadom Jugoslavije. I čak čini mi se ovo malo što sam uspio jutros da pročitam, gde se ruska akcija, ukoliko je zaista sve to tako kako imamo jutros u medijima, pošto Srbija je spavala, dobar deo Evrope, pa još uvijek ne znamo tačne sve informacije, jeste da je ova intervencija u stvari sprečavanje genocida. Nekako i neverovatno podsjeća na raspad bivše Jugoslavije, jer imam utisak da ne 90. godina, kada je počeo, da su već 90. godine pre bilo kog opaljenog metka, unaprijed se znalo da će Srbi da izvrše neki genocid. Nije, Srbi su izvršili genocid pre nego što se zaratilo. Tako je, tako je. Zato što je bitna namera. Da, ne, da li ima žrtva. Ne, ne, čak je Vojin Dimitrijević napravio formulaciju da nije bitno da li je neko ubije. Pa to da, nego namera. To je genocid. Samo izvinjavam se, pa evo Nemci što govori, nova nemačka vlast o Kosovu, da su sprečili genocid. I ono što je jako bitna stvar, znači to je recimo ta neka percepcija koja je pokušala da se gurne u svetsku javnost. Na kraju krajeva, posle bombaških napada u Sjedinjenim Američkim Državama, znači
Već je tad Bush uneo u svetsku politiku nešto preventivno delovanje da se ne bi nešto desilo, jer se unapred zna da će neko nešto zlo da uradi. E sada i nekako, kad je sa Zapada išla takva ideja, to je nekako bilo, ajde da kažemo, prihvatljivo. Ne normalno, ali prihvatljivo. Logično. E, sada kad se ta retorika ponavlja iz nekog drugog centra, ona može da bude problematična. I bojim se da u stvari ovaj Balkan, zapadni Balkan je u stvari bila idealna vežba za neku novu normalnost, taj izraz koji je nastao u koroni, ali bojim se da sad i u nekim međunarodno-političkim odnosima može da se kaže da jednostavno međunarodno pravo definitivno ne postoji. Međunarodno pravo i bilo kakva pravila su silovana i da mi sada u stvari u ovoj krizi treba da procenjujemo i treba da se opredeljujemo za jačeg. Da li ćemo to uraditi ili ne, to ne znam. Ali htio bih na našim televizijama da se prvi put opredelimo za jačeg. 90-ih niti nas je podržavao Zapad. A ko je ovdje jači, to je sad pitanje. E sad, ko je jači? To je stvar procene, ali ono što hoću... Kako tebi izgleda? Ko je jači ovdje? Izvinite, Putin ili Biden? Samo kratko, htio sam još jednu rečenicu da kažem. Potpuno zaboravljamo ogromnu traumu jedne velike skupine ljudi. U aprilu mesecu će biti 30 godina kada sam ne svojom voljom morao da napustim moje rodno Sarajevo. I sećam se tih početaka rata, sećam se potpunog zbunjivanja i silovanja i besmislene propagandne priče koja je jednostavno trebala da neke narode, čak i neke narode koji čak nisu ni znali kakva je pripadnost. Mi smo imali te podeljene pripadnosti na jugoslovenstvo, na srpstvo, na, ne znam, hrvatstvo i šta ja znam. Da nismo ni znali ko je kod. Hvala Bogu. Ali zaista, koliko je ljudi pomereno, koliko je ljudskih sudbina uništeno, to je nešto što upravo se slaže sa gospodinom Krstićem kad kaže da bilo kakva žrtva, znači bilo sve što se dešava obično u svijetu uopšte nije bitno i mi dolazimo do jedne gole ekonomske priče kolika će biti cena nafte i gasa. Definitivno da visoka cena nafte i gasa odgovara samo onima koji je imaju u dovoljnoj meri. A to su i Rusi i Amerikanci. I upravo čak postojale su neke teorije, to nije tajna, znači mediji su pisali, pogotovo zapadni, da postoji neka vrsta zavere Vašingtona i Moskve u kojem... Tri dana se priča da je ovo dogovoreni rat Putina i... Ali evo recimo jedna vrlo zanimljiva situacija kada je ekonomija u pitanju. Neka cena ruskog gasa je mogla da bude negde i nekih 200 dolara za 1000 kubika. Ovaj i škriljac, ovaj što mi stalno moramo da pravimo alternativu prema njemu, je negde bio na nivou 400 dolara. Kada je cena ruskog gasa skočila, ili gasa uopšte, na 1000, ovaj postaje potpuno tržišno konkurentan. Znači, ne samo... Možda to Rusija učinila, digla te svoje cene, a kroz rad se to radi. Mogućnost jedne duple zarade. Na kraju krajeva, mi moramo da znamo i jako bitnu stvar da treću veliku silu potpuno zaboravljamo. Znači, Kina postaje dominantna ekonomija sveta. Kina ovo kibicu. I Rusi su odlukom Zapada gurnuti u zagrljaj sa Kinom. Rusi, bez obzira na svoju energetiku i bez obzira na to što su oni mnogo šire cevi raznih severnih tokova pustili ka Kini, Rusija također ne može da izađe na kraj sa... Vidio si kineske komentare ova 2-3 dana, vrlo uzdržane komentare. Nije to oduševljenje tek tako. Naravno, ja nisam paranoik i često ne verujem u teorije zavere, ja verujem u zavere. Tako da, svašta može da se desi i upravo je zato jako bitno promisliti na kako komentare... Ali u svakom slučaju Srbije... Međunarodno pravo, to si treo da pitaš. Pazi, vidio si saopštenja Borelja i svih čelnika EU juče, posle ovih prvih eksplozija u Lugansku i Donjecku. Dakle, sva četvoro, petoro su imali isto potpuno copy-pastovano saopštenje u kome je dominantno međunarodno pravo. Odbrana međunarodnog prava. Ja sam svedok da 8 godina, dok sam bio savjetnik, kad god na bilo kom sastanku sa nekim svetskim zvaničnikom pomenete međunarodno pravo, to je kao da ste mu opsovali majku. Tako su se oni ponašali u vezi Kosova. Pa nemoj samo da mi pominješ međunarodno pravo sad tu, pa onda ima čitav spin zašto to ne valja da se pominješ. Onda oni kažu, imate li nekih jačih argumenta? Kako međunarodno pravo? Napustite pravo, vratite se na teren politike. Nije to isto. To je teren politike, to je unique case. Evo vam sad 2 unique case-a u Ukrajini.
potpuno nova, jel? Koje su direktno izašla iz tog jedinstvenog slučaja na Kosovu. I u tom smislu je, mi možemo odavde da gledamo iz prvog reda to pozorište u kome vidimo taj teatar apsurda i licemerija, ali nas neće to spasiti situaciju u kojoj moramo da se diferenciramo. I sad, pazi, imaš situaciju kao u najmračnije komunističko vreme, ono, diferencijacija, sastanak, i sad svi mi moramo da se odredimo da li ćemo Marića na Goli otok ili nećemo. Ma Tito i Stalin, to nije problem. Moramo za Tita, nego da li ćemo njega da eliminišemo jer je on dokazano za Staljina, je li tako? I sad, pazite, mi ovdje imamo 30 godina... stotine NGO-ova i ne znam čega, sve koji nas uče demokratiji, koji nas uče ljudskim pravima, pravima manjina, pravima na različitost, na različito mišljenje. I sad u jedan put dolazi krizna situacija negde na 3000 km od nas, a možda i više, i sad postoje vi kao zemlja nemamo pravo na mišljenje. Nego moramo da mislimo isto kako nam je zadao neki Ćata. Da i mi pročitamo kao ovi što i sad se pita, vi pitate, čekajte, ovoliko smo se učili demokratiji, pravu na različitost, a gde je sad to pravo na različitost u situaciju u kojoj mi imamo potpuno drugačije interese od Švedske, od Irske, od Brazila? Gde je sad tu pravo naše da mislimo nešto drugačije? Makar nikom ne škodili, nego samo da mislimo drugačije i da branimo svoj interes onako kako nikoga ne šteti. Gde smo, šta smo? Evo u Srpskom telegrafu vi ste napravili jednu dobru kartu. Kaže, od Subotice do Ukrajine 407 km, a od Subotice do Niša 424 km. Mi smo tu, na liniji vatre. To je John Kerry, američki bivši državni sekretar, kad je on rekao Srbija na liniji vatre. Nama je izgledalo to kao ludost. Kakva linija vatre? Gde smo mi? Mi smo sad na liniji vatre. Da, dobro si setio. Da, mi smo napravili to čisto kao neku foru, ali nije fora. Mislim, naravno da je to do Ukrajine, do ovog dela gde nema sukoba, znači do istočnog dela, a ne do ovog zapadnog dela gde su dve republike. U svakom slučaju uticaj će biti i na Srbiju. Biće sigurno i ja sam sad malo, pratio sam koliko god mogu sve medije i domaće i strane i vidi se ta zabrinutost da će, pošto rusko stanovništvo živi u delu koji kontrolišu ovi, kako ih oni zovu, separatisti, ili bi tako i trebali da se zovu separatisti, kao što bi onda trebali da zovemo separatiste i ove kad je bilo na Kosovo, tako. Ili teroristi, ili šta već. I tu živi stanovništvo, ali cele te dve republike su veće. Tamo je, u stvari, tu je negde linija vatre na pola, ali kako sad, vidi se na karti tačno gde, šta kontroliše ukrajinska vojska, šta proruski, kako ih zovu, pobunjenici. U svakom slučaju... Prvo, ljudi ne razume. I Rusija još nije došla na tu administrativnu liniju između Donjecka i Luganska. Ona je uzela samo ovaj proruski deo i zato ovi ljudi beže. Oni se boje. Tu se vodi rat. Jeste. Znači, to je faktički su ove republike podeljene na ne baš 100% na pola, na pola. Ukrajinska vojska je ušla s ove strane. I zato negdje na sredini se oni ratu. I sada se pravi ta priča o invaziji. Sinoć sam isto gledao 200 vozila, tenkova krenulo, ulazi, onda ti pogledaš tekst, onda od toga nema ništa. Znači, oni se kreću negde na nekom potezu u Rusiji, ne ovim republikama. Kreće se kolona, ali se kreće manevri vojski, tamo ima velika procena, 100.000 vojnika je tu već sad, kao neki kažu, ovi se zapada, naravno multiplikuju pa kažu 200.000 vojnika, sve je tu postavljeno i tako dalje. No, ta propaganda, sad se kao da se gleda kako će se, ko će prvi korak napraviti, ko će šta uraditi, kako će se to iskoristiti, kako će se to plasirati. Znači, kao i u svakom ratu, ovdje je glavna stvar u toj propagandi, kao što na čemu je Zapad i Amerika počela svaka njihova ratna priprema i išla preko one Amanpour zloglasne i CNN jedna, kako je to zovem. Tako da po tome se vidi da se sprema nešto, da to neće proći tek tako. Što se tiče ovih teorije zavere ili nekakvih dogovora, što pišu različiti mediji, ne pišu sad to srpski mediji, priča se naravno i ono kao da će u tom dogovoru Ukrajina se zaduži kod Amerikanaca za narednih 100 godina će im biti u odnosu sa njima i tako dalje. Znači ima različitih tih ekonomskih tema. Na kraju se sve svede na ekonomiju. Pa i naši potezi će se svesti na ekonomiju. Mi nećemo moći da izdržimo recimo bez gasa ruskog više od 6 mjeseci. Recimo, zamisli sad ove druge zemlje. Kao doteraće tankerima, ovamo, ne znam, sa Atlantika, odako će doteraći tankerima kao gaz. To će biti jun. Dobro, nije bitno, ali ide, znaš,
Osim ovaj, ako naravno postoje, sigurno postoje nekakve velike igre koje su van naših domašaja, gde postoje interesi s jedne druge strane, to nije sporno, pominje se i Kina koja se ne određuje, ali Kina sigurno gleda s jakom velikom pažnjom i gleda kako njoj, Kini bi rekao da to ide nekako na ruku. Jer imam utisak, evo, pa s tim završavam, da je Amerika pod Bidenom, kad imaš emitovanje slabog predsjednika, koji često bude sprdnja u svjetskim medijima zbog svog ponašanja, tipa ono, sapliči se 14 puta na stepen ili 3 puta, pa zaspi na nekom događaju. Nema, znači, ali gledaj, imaš ti video kako je Evropa disciplinovana, kako Olaf Scholz ide kao portparol Bele kuće, kako Macron ide. Imam utisak da Amerika nikad nije pokazivala, da nikad nije bila slabe i na unutrašnjem planu i na... ne kažem da je ona slaba, daleko od toga, nego kažem slabije u odnosu na Ameriku kako je svet poznaje. I to Kina koristi. Kina je već, kineska ekonomija je već toliko uznapredovala da postaje potpuno nezavisna, odnosno da neće moći više ništa da izustavi. Ali ne bi izvinjavam se, samo postoji zavisnost isto Kine, znači od energenata. Pa naravno i naravno da cena na svjetskom tržištu apsolutno ali ne mogu, od američkog tržišta, koliko je potrošnja Kine gasa u Kini, koliko potrošnja gasa. U ovom trenutku tu postoji opasnost za Kinu da bude manje konkurentna nego što je bila do sada, jer u stvari njena konkurentnost je nešto što je bio zamajac njenog razvoja. Ali ono što je recimo meni samo utisak i bukvalno sa te dve rečenice ću završiti, jeste da šta god da je, da li je teorija, da li je zavera, da li je bilo šta, znači Srbi i Srbija imaju otvorena pitanja. U Bosni i Hercegovini status Republike Srpske, koja je već na veoma lošem glasu zapadnim medijima, imaju problem u Crnoj Gori gde zapad jasno poručuje da Srbi ne mogu čak ni da budu... I kad pobede na izborima, ne mogu... vraćaju Mila Đukanovića u ovoj situaciji. Dakle, Srbi ne mogu ni da osvoje vlast. Dakle, nemaju pravo da vrši vlast. Treba im jak nakon. Ovi su se obrukali jedni, drugi, treći. I konačno, znači, ona stvar koja nas najviše boli jeste Kosovo. Dakle, mi ćemo, bojim se, biti u ovom narednom trenutku pod ogromnim pritiskom da smandrljamo rešenja za Zapadni Balkan. I tu treba zaista naći veliku mudrost da koliko toliko sačuvamo naše interese. Ali evo, narod lakovano slavi Putinove pobede, oduševljenje, eto, Putin je njima to pokazao. Misliš što naš narod? Da, i naš predsjednik Vučić je rekao da su to naivne stvari, da je Srbija pred ozbiljnim pitanjima i trebali bi ljudi da se dozovu u pamet. Pa pazi, ti sad imaš ovde, vraćamo se na teren domaće politike, imaš stranke i pojedince koji izlaze i jedino što saopštavaju u kameru jeste zabrinutost za to kako će Rusija da prođe i da li ćemo mi da uvedemo sankcije ili osudimo Rusiju ili nećemo. Pa ti ljudi, ja mislim, treba da idu se kandiduju u Rusiji. Dakle, ovdje nije pitanje šta će Rusija se desiti, šta će Srbija da se desi u ovoj borbi velikih sila. I kako mi u ovoj borbi titana da... Pa da. Složit ćete se da u zavisnosti od toga kako reagujemo prema Rusiji, zavisi kako ćemo... A zavisi od... Zavisi kako ćemo da reagujemo prema Zapadu. Posledično. Složit ćete se vi da sve zavisi. Iako nezavisna situacija. Dakle, mene zanima kao građanin Srbije šta će se desiti u Srbiji. To me najviše zanime. Naravno, razumem da uticaj na Srbiju vrše svetski događaj i sve drugo. Ali me manje zanima da će... Ni jedni, ni drugi neće biti nežni. Rusija pogođena našom osudom. Pazite, 90-ih je Rusija uvela sankcije Srbiji. Zajedno sa svim drugima koji su nam uveli sankcije. Neko će reći, pa da, znate, to je bila slaba Rusija. Pa ta slaba Rusija je bila milion puta jača od tadašnje Jugoslavije, Srbije, šta god hoćete. Pa nam je uvela sankcije ovako. Vojsku sa Kosova je odveo Putin, a ne Jeljcin. Jer se neko od nas ovdje sad, naš uvređenim zbog toga, pa rekao, ja neću više da govorim s Rusima zbog tih sankcija. Dakle, kad je bilo 99. bombardovanje, Rusi su napisali saopštenje. Ne sviđa nam se što bombardujete Jugoslaviju. To je bilo sve što su radili. Izdržite. Izdržite. Uz vas smo, braćo. Dakle, pazite, u ovakvim sukobima moramo da mislimo na svoj interes. To je vrhunska stvar, a ne na interes Amerike, Rusije, Brazila i Indije i Kine. Ja hoću jednu rečenicu. Nego svoj interes. Ako se ljuti, nek se ljuti. Mi smo mala zemlja koja... Vučić je pokušao to da objasni. Treba da budemo ispod kamena u smislu da se zaštitimo, da nam ne padne nešto na glavu. Ali u ovoj diferencijaciji,
u kojoj oni traže ne da mi se ne ponašamo po njemu, nego da govorimo šta oni hoće da mi kažemo. Dakle, to je bitno sad. Sad u celom kijametu neko iz administracije, neke velike zemlje ne razmišlja kako će on da reaguje u odnosu na događaje koje mu se ne dopade, nego razmišlja šta je mala, nebitna Srbija rekla povodom tog događaja. Jer ste videli, Đukanović istog trenutka na Twitteru piše međunarodno pravo osuda Rusije. Hrvatski premijer istog trenutka međunarodno pravo osuda Rusije. I oni sad očekuju naš tweet. E, ako je naš tweet u pitanju, ako to nama rešava problem, ajde tweetujemo onda. Ovde ima još jedna stvar koju... A nemojte te stranke da se ljute zbog tweeta. Zašto se ovo, okej, dešava se stvar koja je od svetskog značaja i naravno da mora neko prema tome da se odredi ili se mnogi određuju. Ali zašto je bitno ovde, zašto se iz ovih tajkunskih medija i ovih koje smo pomenuli, novinara, takozvanih novinara tajkunskih, takozvanih tajkunskih analitičara, gde se bave samo ovom temom i čekaju šta će Srbija da uradi. Nije njima tu bitno šta će Srbija da uradi zbog Srbije, nego im je bitno u političke svrhe, nadaju se zbog izbora da će Vučić da uradi bilo šta što bi moglo da se iskoristi za neki procenat, a da izgube zbog toga, ako se bilo kakav narativ prema Rusima bude negativan u jednoj sekundi, da oni to baštine i da probaju da kažu da je Vučić izdao i da umanje na izborima. Složite se šta god da uradi. Šta god da uradi. Sadašnja vlast, takav će biti komentar. Šta god da uradi. Da imaju veliku šansu ako Vučić uvede sankcije Rusiji. Znači, ovdje je pro-ruska raspoloženje, to je za njih šans. Oni ne prave pitanje ko će da im pomogne. Da li Putin, da li Zapad? Njima je šansa bila i korona ili nekakav negativan uticaj. Sve šta god što je loše po Srbiji, njima je šansa. To gore, to bolje. I vi vidite ovdje da ne postoji politička snaga koja se brine za interes Srbije. Dakle, ako je Vučić jedini čovjek koji sad sedi i razmišlja šta je interes zemlje da uradi u ovom trenutku, a da se ne naljuti ovaj, da se ne naljuti ovaj, da nas sutra ne kazni ovaj i onaj, umjesto da u ovakvom situaciji postoji konsenzus politički u kome će, bilo bi normalno da opozicija kaže dajte Vučiću odmah da se vidimo sutra ujutru, zaboravi izbore na dva sata, da vidimo šta, kako Srbija da izađe iz ovog problema neoštićena. Ne, oni će da objavljuju svojim listovima pola strane Vučić je izdao Putina, a pola strana Vučić je izdao Ameriku. To juče ste imali danasu. Je li tako? Dakle, ima i jedno i drugo dobro. Na pola strane jedno, na pola strane drugo. I u sredini vređanje Roma u Srbiji. To da ne pričam. Fašistički tekst protiv Roma direktno na zadnjoj strani. Danas izvinjenje. Čak su morali da se... Ne, nije bilo izvinjenje. Nego je bilo čuđenje zbog reakcije na fašistički tekst o Romima. Bukvalno. Čuđenje i izvinjavanje zbog reakcija. Žao nam je zbog reakcija, a ne žao nam je zbog teksta. I nećemo više da objavljujemo takve stvari. Nego na reakcije se izvinjavamo. Srbija u problemu ako uvede sankcije Moskvi, naslovna strana danasa, Ruska federacija, najveći snabdevač Evrope gasom, zajedno s Ukrajinom, i u grupi najznačajnijih svjetskih izvoznika žitarica, Aleksandar Vučić odgovor na zahtjev Evropske unije o sankcijama Rusiji za 48 sati, Vučić se plaši haosa u sredu. Tu fali samo treći red. Kad si pročuo ovaj nastup, treba piše sreće, sreće, radost. Samo fali taj treći red da bi bio kompletan taj nastup. A on je slave situaciju. Naravno da slave, ali kažem, to je u ove dnevno-političke svrhe. E sad, prvo, da li imamo ultimatum? Evo, Vučić je zaobilazno rekao da morat će za 48 sati da odgovor. Očigledno da se sad traži da sve zemlje da izjasne ovo. Pa to se i ne krije, mislim, to nije sad... Mi smo po tim ultimatima već godine. To se više i ne krije. Ne, nego mislim da sve zemlje se izjašnjavaju. Vidimo kako neke velike zemlje, poput, ne znam, Australije, Japana, uvode sankcije na reč S, oni su već uveli sankcije. Znači, to se prosto oni trkaju ko će pre da uvede sankcije. Kad vidimo kako gaze Nemačku, Francusku, šta mogu nama da uradi u ovoj situaciji? Naravno, ali... Nesređena situacija u Bosni i Kosovo. Ovo što je Krila rekao i suština, mora da postoje nacionalna pitanja od interesa za sve nas, za građane Srbije, na kojima nema politike, na kojima treba ljudi da budu svi ujedinjeni, da daju neki predlog konstruktivan, da daju neko svoje mišljenje, da ima ljudi koji će nešto da pomognu svoje zemlje, a ne da koriste svaku lošu situaciju od korone, što smo vidjeli pa na ovamo ili pre korone, da bi politički ušićari, jer nemaju program, nemaju šta da ponude glasačima i onda daj
da probamo da rušimo Vučića na bilo čemu što je problem za zemlju. To je pogrešna politika, jer takav pristup politički građani će uvek sankcionisati na izborima i to niko ne voli da na taj način, ako se ti tako na taj način postaviš prema svojoj zemlji, znači tebi nije stalo do budućnosti zemlje. Ne možeš da kažeš razvalit ću zemlju da bi sutra bilo bolje. To je ta doktrina, to ne postoji. Hvala.